Šematić, ali šta je replika, na koju temu? Pa jeste prozredna, ali da li vas je uvredio, povredio ili niste rasvaćeni najbolje? Če njega da vređu? Pa dobro, moram da poštujem član 53 koji kaže da je se uvredljivo izrazio vama, da bi znao čemu se radi, da li je pogrešno se protumačio vaše izlaganje. Evo, recimo, da, protumačio. Evo, samo to, ja isto mislim da je to dobro. Zamenite predsednika, morat ću da biram reći sad ovako, s obzirom na to da prvi put polemišemo ovde. Ima tri stvari koje nisam želeo da kažem i izvukli ste im iz usta. Molim odbornike da ne napuštaju salu. Mi se učinilo da je gospodin predsednik opštine Čemil Žirković dobacio da je to bila želja Miodraga Babića da se to tako zove. Da li sam ja to dobro čuo? Vi niste čuli to? Eto. Ako je to bio razlog, neka dođe ovde pa neka kaže, ali nemoj onda da piše. Ako drugi razlog zbog kojeg sam došao je 3. decembar koji ste spomenuli. Da, 3. decembra ste se u ovoj skupštini odlučivalo o tehnološkom parku. 8. decembra je ono što vi niste rekli, i niko do sada, da je stručna služba podnela 8. decembra Agenciji za privredne registre i ono što niste rekli da nije podnela ispravno pa im je vraćeno. I to niste rekli. I da od 8. decembra, kada je podneto, pa je verovatno u roku od 7 dana vraćeno, pa do dana današnjeg niko nije našao za shodno da uzme. Ja vas podsjećam na to da pogledate i taj papir, pa da vidite ko je u ime stručne službe u to vreme poslao i zašto je to vraćeno i zašto 6 meseci ništa nije, zašto 6 meseci ništa nije uređeno. To je jedan deo koji su malo zaboravili da nam opišu. Kad sam predložio da zapustimo još nekog pravnika, ali to je vjerojatno pravnik bio diplomirani koji je radio takav jedan predlog, mada to nije neki složen posao. Ne znam šta se to desilo od 3. decembra do danas, kada ni u jednom momentu to nije bilo moguće staviti ili u proceduru veća, nadležnog organa ili skupštine, nego se čekalo da i izbori i sve ostalo. A u međuvremenu su skupštine održane. To je po dva. Po tri, apsolutno je neprihvatljivo. Ja ne znam, vaše iskustvo sa agencijom, Agencija za privredne registre postupa po zakonu, ne po usmenom nazivu. Dajte mi dokument kojim su oni vama odobrili da prekoračite rok. Sve ostale, paušalno. Ne postoji taj dokument. Ja tvrdim odgovorno. Znači, to je tačno, to nije netačno. Ako mi pokažete dokument da vam je dozvoljeno prekoračenje roka, ja se javno izvinjavam za sve što sam ikad rekao, ne samo za ovo. Znači, ne nasedite na to što vam pričaju, to nije tačno. To je isto rekao potpredsednik Skupštine, da je to prekluzivni rok, da je to ovo, to je ono. Ne, to nije tačno. To je egzaktno zakonom propisano, zakon sam doneo, možemo ga pročitati. A ako imate poseban dokument, on je to lex speciali koji može da odobri samo dosnosi od zakona, a nikako agencija koja primenjuje zakon. Hvala.